Ljudi, ako želite kupiti igrice po mnogo jeftinim cenama, posjetite G2. Tamo možete naći sve najnovije igrice, također i sve vaše omiljene igrice. Link je odmah dole u deskripciji. Ljudi, promenio sam se. Život me promenio. Sad sam Among Us lik! Nekako sam postao Among Us lik i pravimo najjaču, ne znam, kulu, nije kulu, zgradu, ikada, fabriku, nemam, pojma nija. Zatim ne zaboravite, ostavite like, komentar, subscribe, uđite u zvonce, postavite član full armije. I naravno, idemo do miliona! Okej, imamo puno posla, imam ja ovdje dosta pare i te pare moraju se potroše, bre. Potroši sve pare, bre. Tako je, to Andre, buy floor extension. Lele koliko ovdje ima, bajko, ja nemam više par. Ovo, lipo nešto što je cool, tipo da kupim nek, buy a sword giver, to nam treba bre. Sword giver, o, imam mačetu, sad mogu se bim. Stižem, opa. Ima nekog nepet, ima, ovaj tamo ne postoji, imamo zelenu komišu, imamo crvenu komišu. Crveni komišu je dosta uradio, i zeleni isto, ali, ima neki način da idem brže. Hoću brže. O, alo bre, lik ima leteći ćelin. Leteći tepih, vrati, ući ja imam leteći tepih. A mogu da mu kradem, ja ne mogu ništa da mu kradem, vjerovatno. A prozor, mogu da uđem kroz prozor, bajo boj. Ne mogu ni kroz prozor da mu uđem. Pa ovo nije fair. Ne, bukvalno ne mogu ništa da uradim. I šta ja sad radim, kako da ode kog mogu? Brate, on ima armiju ovdje brojih Among Us likova koji radi za njega, pa to nije fair. Vidite koliko on ima stvari unutar, sušalice neke. Nemam pojma ni ja. Kosa neka, rogovi, alo bre, pa čime se ti baviš, čime se ti, Among Us-a sigurno ne, okej, moram da potrčemo tamo, brate, mnogo sam spor, mnogo sam žut, kon Simpson, i mnogo sam spor, okej, sad ću imam ovako, možda kupim neki zid, znači kupim zidu da nastavimo, ma mora nastavimo, mora pravimo još više para bre, ovo nije dovoljno, zato, buy a conveyor, boom, okej. Okej, to nam treba još radnika, još para da se pravi, jedan, pa drugi, pa treći, i to je to, ne više para. Ajde, momci, pravite pare, gledajte kako se kako para, koliko je bolje, isplati se ulagati, neću da lažem. Božemo još liko, sad ćemo, evo već smo skupili bre za još jednog, bup. Imamo, moram kupimo i upgrader i onda će pravimo puno para, ali bukvalno, ima i Dominus giver, za toga nemamo pare. Toliko para već nemamo, okej, sad ćemo da vidimo šta se mora kupimo, vratno neke zidove vamo, tamo neke zezancije, ali prvo, upgrader, bam, to je to. Buy carpet, moramo tepih da kupimo za 1k, sad ću ja kupim i zidove isto, opa. To je to, tepih, samo jedan deo tepiha sam kupio. Okej, čekaj, ako ja prvo kupim Windows, će samo blej u vazduhu? Da! To bukalo samo blej u vazduhu, opa, idemo sad, ceo, ovo je samo jedan delić zida, mene ovdje neko zezna. Neko mene ovdje laže, kupio sam bukalo samo delić zida, buy headphones, a šta radi ovo? Headphones, nemam slušalice, se biješ, a? Jo, što tako brz bri? Što su tako brz bri, alo bri, kupit ću još zidu da ne možda uđiš bri, tako ti treba. Ti ovo postane žuto, ali tako? Žuto, to je to. Lada menje boju, nego da verujem. Alo bri, ko ti rekao smeš ovde? Idemo, još zidu, opa. Bam bre, ceo ovaj deo odrađen, ali imamo još posla. Ima i ovde, opa. Još jedan, opa. Oj, idemo, zidovi se polako završavaju, samo što su mnogo skupi, iskreno. Dajem mnogo para na zidove koje ne želim da dajem, bam. To je to, okej, fali nam još 2000. Još 2000 završimo cele zidove. Sorry, nije imamo i ovi pozadnji, brate, tako da, skupo bre, dakle oni misli da ja imam liku para, bre. Ko im je to rekao? Ko ih je to slagao? Bum! Još prozora. To je to. Ima sad. Vidite kako sad bolje. Gledamo profesionalno ljudi, bre. Profesionalci smo, bre. Daj mi ove. Buy shades. Aha. Idemo. Naočare. To je to. Piše clockwork? Šta? Šta će mi ni naočare, brate, kad imamo ovo čudo osakleno? Malo gubi pojati, malo gleda previše čudo. A ne veze. Bum! Prozorče. Imamo još jedan prozorče. Samo da izrokamo to, ajde, opa, to je to,
To je to. A ovdje ima mnogo više mjesta, nema pojma što će biti ovdje. Vjerojatno samo neke stepenice do gore, ali tako nešto. Treba nam 1.500. S 1.500 skupi se... Bop! Taman! Taman! Evo su oni rogovi, vrata. Rogovi su bili ružni. Ne želim rogova, ali moram da ih kupim. Buy Omner's Door. Možda ga kupim Omner's Door, ona će mi dati drugi sprat. Mora kupim sve ove delove, vrate. Sad ćemo, kupit ćemo prvo Omner's Door. Aha. Aha. I nije mi dao drugi sprat. Nemo da uđeš više, bre. Nema ulaženja. Ali šalim se. Friends, al, upadaj, ajde. Ajde, uđi. Ajde, ođe. Ođe. Gde nestade? Gde nestade? Ostali smo samo ja i zeleni, vrata. Velike nesto. Šta se ne dešava? Lol. Lol, nemam pojma. Neću se pitati. Samo velike nesto. Okej. Idemo, i rogovi, brate. Ou, pa lepo mi stoje rogovi, bre, neću lažem. Neću lažem, ljudi, opa! To je to, bre, i kosica na kraj. Sam fin. Ok, ne, igra mnogo čudo. Igra previše čudo leze. Buy vents. Šta? Ventovi! Ventovanje! Ventovanje? Second floor? Ventovanje? Second floor? Okej, to je cool, to mi se sviđa. Mogu da ventujem, ventovanje! Bam! Popao sam se gore! Okej, to je cool! To je, ovo je dobro, očekivao sam neke stepenice, vrate, već imam svi napred stepenice, ali ventovanje! Ventovanje je fora, opa, idemo! Buy conveyor i sad ćemo pravimo ljudi još više para, bre, jer tako nam se može, samo skupimo, samo prvo skupimo ovde pare! Ajde, to je to, opa, conveyor! 2200 mi treba, samo treba puno para, sad nema štednje, sad samo je rokav, ajmo do komšije taman, dok mi skupimo tu neke pare koje su nama potrebne, naprimo još više para, komšo, komšo, ti si kod mene često dolazi, hoći jako tebe sad malo, ja sam postao lepi, fancy i u modi sada, ti nisi valjda, kako je čudna ova kosa, se to kosa pomera? Ili se ja pomeram unutar kose? Jedan njih dvoje sigurno. A komšo! Samo sam te... Obrilik ima armije ljudi bro unutar, alo bre, ovo nije fair. Gledaj šta ih je tamo. Gledaj šta ih je tamo, hoću duđem. Hoću duđem! Al ne da mi! Okej, sve ali šta? Pa! Ha? Lele, šta se upravo desilo? Šta se upravo desilo? Ja sam prošao kroz njegov i ona me vratila ovdje kod mene i izgubio sam sve. Logika, okej, to nisam očekivao, to nisam uopšte očekivao. Dobro, daj samo kosu, eto. Sad sam stvarno fancy. Idemo bre, kupujemo konačno neke, bam, dropere, šta god da su, radnike, armiju, radnika, mora još, ovo je pravi po 20, ovo je 23, a ovo je 26, to je to, gledajte se koliko imamo, bre, da dobijemo para više, to je to, već smo skupili, već smo 4K skupili, bre, idemo, koliko ćeš ti praviš? Idemo, $50, ajde, $50 kad kažem, 30, jem vidim 30, jeba vidim, 30 je, 30 tačno okruglo, okej, pravimo mi, bre, pare, bre, na kilo. I posle ovog like trebamo dobijemo i upgrader i ono će zbog upgradera pravimo bre mnogo više. To nama treba. Idemo. 4.5. Bum. Ne worker pa ne upgrader. Nema upgradera. Čemu to bre? Čemu laži? Čemu zezanje bre? Lažete me. Lažete me od početka. Ali iskreno, cool izgleda. Zašto ja ne budem ovakav? Zašto ovako čudan? Zašto nisam mogao samo budem kao ovaj manga slik? Samo što su im ruke malo... Jezive, baš jezive, iskoda kolike ruke prima bre, alo bre. Alo bre, roknem ti šamarčinu, brate. Vrati te u detinstvo. Komšo! Komšo, gdje si komšo? Tako si mi komšo? Si ti imposter, komšo? Ja, on je vjerojatno neki od mojih radnika, samo što je poludeo. Alo bre, komšo bre! Komšo bre! Je mogu ja njega da udarim uopšte? Komšo! Ja njemu dealim damage. Komšo! Dođi ovo, komšo! Gdje ćeš komšo? O, ja sam imposter komšo! O, znači možda ga rokneš, okej. Sverujem da sam ja bio imposter ako nisam dali. Okej, daj ti meni još! Aaaa, ima zelenih sad sa druge strane, to je cool, to mi se sviđa.
Aha, ali pravimo puno para, neću lažem, brate, pravimo dosta para sad. Opa, 6.500 sad treba. A, verovatno možeš 1-2 radnika i to je to. A gde su upgraderi? Nemam pojma. Zašto nema neki upgrader da samo roknemo ovdje i to je to, brate, a to što su... Tako su zapravili da nema upgradera, nije fair! Okej, okay, okej, okay, 6.500, ajde. 6.500 fali, tu smo blizu, tu smo blizu! I, bam! Kupi se bri. Kako smo ovo kupili, tako se otključao 5 stvari. Treba bi kupimo ovo kao floor extension, iskreno, da se malo proširi ovo. A prozor i sve to nikad nije bitno bilo. Ali floor extension, to je bitnije. Vratno ćemo onak ovdje imati polo još kapica i svega živog i kostima i vamo tamo čuda. Tako da kupuj! Kupuj, kupuj! Idemo, opa! Ok, buy Arctic Commando? Šta? Šta? Šta je Arctic Commando? Iskreno, sam bi volao da imam chilin, leteći chilin. Kako nabaviti leteći chilin? 7.500, buy Arctic Commando? Commando? Commando. Bam. E? Pa fino mi stoji! Fino mi stoji, sve boje, fino mi stoji, ej! Okej, okej, prihvatao, fancy sam, evo tamo lik crveni, pokušao radi sve što može, ali žuta armija ima da ih pobedim ti. Treba na koliko sad, 8.500, dobro, to smo već skoro iskupili, dok ja dođem do vamo, bam, skupljeno, šta je ovo? Kaki su bre ovo rogovi, brej? Kako su bre ovo šiljati rogovi, brej? Ne treba im baviti, to mi... Ovo je ružno, ovo je baš, to sam bio vidio, ovo je baš ružno. Dajte mi glupe stvari, što mi ne dajte neke puške, brej? Dajte mi neke puške, ja idem do komša. I što ste mi natrali da mi komša toliko daleko, brej? Gledajte, ja nego nije trčim, nemam ni auto, nemam ništa. Ej, trebali sam da daju neku raketu, brate, ovdje je kupio svašta. Da je neku raketu lepo da daju, e, a on ima oružija tamo na trećem spratu. Pa dok ja dođem u trećem sprata, brate, prođe 3 rata, okej, okej, idemo do komša. Samo da ga pozdravimo i da ga zakoljemo. Stižem komša, stižem, to košta Robux, baja moj. Ako ni znao, to košta mnogo Robuxa. Stižem, baja moj, alo, alo, liče. Alo, dek, liče, dođe vam. Dođe vam vamo, bre. Ti pokažem ko je glavni. Upa! Upa! Upa, upa! Alo, bre! Alo, bre, ja sam imposter! Ja sam imposter! I došao sam! Ti pokažem ko je glavni od nego ga dohvatim. Upa! Upa! Preskači sve, bre. Upa! Upa! De! De, ne vidim, ne vidim! Zašto beješ u mene, jeli, bre? Došao sam imposter! Ne znači da trebaš da beješ od mene! Ne mogu da ga dohvatim! Ovo da mu njem boja ovdje njemu. A? Ne. Da ne radi. Ne uzmi bači, bori se bre! Bori se bre! I stvori ga ovako ovdje, zato je mnogo ne. Baš je cool, baš mi se sviđa. Ne! Evo ti mene, brate, kupio lik ovdje razdoru posle sekundi. Okej, okej. Zašto nema svetla ovdje? Baš se vidi ko da nam fali svetla. Jep, jep, idemo gore. Idemo gore, imamo puno para, brate. Svoje pare moraju se potrošiti, bre. Bam. Okej. To ne želim. Buy Sparkly Fedora. Sparkly Fedora može. Ide mi dobro uz boju. Bam. Red Fedora. Ne, bre. Task. Što je task? Task. Kupio sam task. Još taskova. Kupim taskove? I šta je taskove? I ne radi ništa. Taskovi prave pare. Recite mi da taskovi prave pare. Pravi mi pare! Pravi mi pare, bre! Buy task. Ooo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 
bre. I da sve osam mora kupim ovoj zidove, ali tako, jap. Jap, sad samo pare na zidove bacam, opa. Je, brate, a mnogo je mračnije. Mnogo je mračnije, nije cold, nije lepo, može to bude mnogo bolje. Ali nije mnogo bolje, idemo, pam. Još tu. Još bre zidova bre nam treba, 4K, moramo i ovaj zid ovde. Opa, zavolj da pravi. Zavolj propade, brati. Okej, okay, okej, kupi. Ima još tasko, nisam vidio. Još tasko, čekaj bre, moram kupimo sve tasko, ja sam mislio da sam već završio sa tasko ima. Ano, ima, još, tasko, opa, pum. Oh,
Ou, oh, ou, oh, ti bi da pucaš meteore, a? Ti bi da pucaš meteore, a? Pa do, do, dobro, okej, okay, okej, okay, kapiram ja tebe. Kapiram ja tebe, bre, ne brinj ste ništa. Ja bi da pucam meteore. Meteore. Treba mi 12,5, to je znači 13, i treba nam, treba nam 17,000 da bi sve ovo završili. Nemam neko zeza, bam, bam. Zidovi! Zidovi, mnogo su skupi zidovi, brate, baš su skupi zidovi. Dakle, bre, ima par, bre, kupu, bre, olike zidove, bre. A još, ej, kol mi to što ima ovo? Ovo vent, da se vente, bre, ventovanje je tako dobra fora, baš dobra fora. Čekaj, a ovo, o, pa mogli ste, sam mi rekao, mogli ste da ubacite nešto da rade? Tipo da prave pare, dok to rade, tipo, on iskače samo cash, on $10, $10, i tipo da, $10, ovdje bude po 5. Mnogo bi pomoglo, mnogo bi pomoglo nego da stoji ovako samo kao ukras. Samo pomera. A bio bi fora se pomera, kako bi bilo fora se stvarno pomera. Idemo, voz! Idemo, posljednji zid ovdje i to bi trebalo da bude to. Opa, ajde, što će mi ne, dva šešira. Dva šešira, bri. Dva šešira, okej, šeširi ne radi. Šeširi se ne vide, da se vide. To se ne vidi, ne vidi se. Širi! Širi, ne reći širi. Pajmo, staj je to. Buy vent, 9k vent, a da ima da me ventuje. Aha, vjerojatno će, vjerojatno će napraviti kao neki deo ovdje, ili tako nešto. Ajmo, ajmo bre, 9k bre, završimo, napravimo vent, vent čugu, vent čuz, nemam, poja, vent čugi, vent šugi. E, a ovo, da ide uz ovo. Pa, čudne. Njih, nisam, brate, sad igram kao zemaljac, sad već igram kao neki zemaljac, brate, otuđen čovjek. Buy treći floor, nema ja para na treći floor, bre, ovdje, ljudi, nadam se da vas vidio epizod, ostavite like, komentar, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, čas!